Šta je, opet čekate na to, a? Limun! Stoko srpska! Gde si, pitko, žitarsko? Da se ne ljubim, ove. Zo, tri puta, pa ti voliš. Za sreću! Je li ima neko protiv koga limun nije ratova, a? Če? A ušte gledamo? Ec, o, ec, ec te baba. O, duša moja krilata. Vidi. Ajde, maš pet, Skender, ajde. Lep, lep. Pravi srpski oro. Majku jevo svoju vija. Pa nije baš srpski, ima nešto i albansko u njemu. Vidiš li mu ne onaj vaš sleće praznih ruku, mislim nogu. Ovaj naš nosi poklone. Mamo, ti jebem šošonsko. Heroina, a? Sidu leći koliko je dobar, jebeš mi mater. Ne rebe se vketim, ne. Pse? Pse, potuta pi tenka, pse. Ajde, ajde. Boji se tenkova, fobičan je. Daj mi robu. Ovo su mi redovne bušterije, redovne. Friko sam, hej! Demokrasi! Brotherhood! Hej! Oh. Thank you! Bankomat! Ajde! Vidiš kako se lijepo živi od donacija, a? Cijelo selo. Evo ti, podeli sa Švecom, a? Ajde, tebe treba predložiti za Nobelovu nagradu, majke. Za mir. To je pravi kriminalac, a ne mi. Ovo je Šefket, on raznosi samo heroin. Lepota tatina. Ovaj ovde, ovo je Dževdet, specijalista za belo. Ovo je Sova, ona radi noću, treća smena. A ovaj ovde, Ibro, slabo radi. Grize robu, pičku mater, navuko se na heroin. Ajde, sine, ajde, ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Aha, evo, krizira, vidiš? Da, da. Tragedija o pičku. Ali ima ti kanarince za ekstazi. Ovo je zlastanje. Čuti, bre. Životi. Rekao nešto ovo, ja? Ništa, malo je umoranje od puta. Azim, ima jedan mali